No dobro, neka. To isto bilo dobro. Ti slikaš vodu što dolazi. Snimam. Napredak. Drži ovaj. Vodi dolje da ne kraje. Hoćeš? Uhvati ga za krajeve. Ajde, čao. Ej, čao, čao. Pozdrav. Tamo se pogledaj. Pa ti da si? Da neću puno se pogledati. Ajde, Pa ti si tak krenuo. ja sam... Pa, Ti slikaš ili snimaš? Snimam. Ćeš baciti neku pjesmu u pozadini, znaš?